Dobro večer svima. Nadam se da ste dobro i da se polako uključujete u prvi Fuck Up Nights online event. Ja sam Aleksandra Vremović i bit ću vaš domaćin na današnjem eventu, inače iz DNA Communications. I zadovoljstvo mi je što smo večera zajedno i što smo u saradnji sa našim dragim kolegama iz ICT Hub-a organizovali zajedno ovaj događaj u ovim vanrednim okolnostima. I ne bi se ovaj događaj zvao ovako da nije situacija u kojoj smo se zadesili. Naime, zakazali smo današnji panel sa idejom da to bude četvrtak u 20 časova kada ste svi kod svojih kuća tokom policijskog časa, ali takva je situacija da je baš na današnji dan da nemamo više policijski čas. A večeras malo drugačija tema nego što ste navikli. Naime, tema je priče su na temu remote rada tokom vanrednog stanja. Šta nam je sve remote rad doneo, šta je odneo? Sigurno je da većinski nismo bili pripremljeni na ovu situaciju, kako smo se snalazili, kako je to na nas uticalo, kako smo bili u planiranju, u menjanju planova. Ja se iskreno nadam da ćete uživati u večerašnjim izlaganjima naša tri sjajna gosta, kojim bih prvenstveno se zahvalim što su prihvatili da učestvuju i da podele sa nama njihove priče. Takođe, tokom njihovog izlaganja imate priliku da postavljate pitanja u Q&A sesiji i u chat opciji. Slobodno pišite odakle dolazite, iz kojih kompanija, pričajte, interaktujte i slobodno i hvala vam još jednom što nas pratite. Ja neću više dužiti. Naš prvi govornik je Milena Mićanović, šef odeljenja za marketing i PR sektor u Vojvođanskoj banci OTP grupe. Milena će sa nama večeras podeliti priču kako je to zvaničnom i najvećem sponzoru olimpijskog tima Srbije u godini odloženih olimpijskih igara, prvi put u istoriji odloženih olimpijskih igara i kako su se oni sa time nosili i šta su planirali. Milena, zdravo. Ćao svima. Kako si? Pa evo, sjajno, na slobodi. Na slobodi, konačno. Izvoli, prepuštam ti reč, pa se čujemo kasnije. Da, šerujem ekran sad, je li tako? Tako je. Evo odmah. Samo da ovaj tu uradimo. Ok, vidite? Aleksandra, ti mi kaže da vidite, da znam da sve u redu. Na full screen. Full screen, izvinjavam se. Mhm. Ok. Pa eto, prvo, čao svima, nadam se da ste negde napolju i da nas pratite pod vedrim nebom. Vojvođanska banka je ušla u 20. godinu sponzorstva olimpijskog tima Srbije i to sa puno očekivanja i puno planova u ovoj godini. Očekivalo se, mislim i dalje se očekuje s tim što to neće biti 2020. nego nadamo se 2021. da će ove olimpijske igre biti najviše futurističke u smislu da se očekuje preko 4,5 milijardi ljudi da će pratiti igre što preko televizije, što preko drugih kanala komunikacije, a da 1,3 milijarde zapravo se očekuje da će biti reach svih video i digital formata. Trebalo je da učestvuje oko 12.000 sportista iz 206 zemalja i to je negde bila i nama vodilja kako mi da planiramo naše aktivnosti za ovu godinu i na što da se najviše fokusiramo. To nam je peti krug podrške olimpijskog tima Srbije, po ciklusima se gleda i u njega smo ušli s puno nade. Ono što je drugačije u odnosu na sve druge cikluse do sada jeste da smo ovaj put najveći sponzori olimpijskog tima i kao takvi smo
i mislim imamo i dalje ovaj, daleko više mogućnosti možda da implementiramo u odnosu na, na druge sponzore i na druge periode kada smo bili malo više ograničeni nego sad. A za banku, za olimpijski komitet i verujemo i za sportiste, Tokio je bio i ostao ovaj, daleko. Iako je negde krovna poruka, bar moja željena bila Srbija do Tokija, nije prošlo, ali ovaj, u svakom slučaju daleko nam je put tek sada do igara. I šta smo mi radili? Mi smo počeli negde septembra, ja mislim čak da je bio i 1. septembra 2019. godine, da razmišljamo šta ćemo 2020. S kakvim ćemo kampanjama i, i tonom komunikacije ući. Tada je bio jedan sastanak, možda ne ovoliko ovaj, posjećen, ali svakako sastanak na kome je sigurno bilo više od 30 ljudi, uključujući partneri iz olimpijskog tima, uključujući ovaj, sve agencije sa kojima banka radi, a time i DNA Communications, čiji su ovde u ostalom i predstavnici i ovaj, osnivač. I tada smo počeli da se bavimo temom olimpijskih igara 2020. Mi smo u 2020. faktički ušli sa već usvojenom strategijom na više nivoa. Mi smo članica OTP grupe, stoga i kolege u centrali su tamo sve to prihvatili i saglasili se i krenuli sa implementacijom, što znači krenuli smo u osmišljavanje kampanja, krenuli smo u snimanja, krenuli smo s puno entuzijazma i ideja i pustili čak prvi deo kampanje, srećom ne ovaj, ATL, već prvo smo krenuli sa BTL aktivnostima i u tom trenutku se desila korona i morali smo da otkažemo sva putovanja i sve planirane aktivnosti. Desilo se to da smo faktički kao i svi sportisti i svi koji očekuju olimpijske igre 3 godine planirali, 3 godine se pripremali, 3 godine ovaj, imali snova, razne neuspehe, nove pokušaje, sve to da bi sad zasijali i onda ovaj, sve to padne u vodu. Kao što sam rekla, čak smo krenuli nešto da snimamo i da radimo. Krenuli smo nešto i da puštamo. U trenutku kada je već bilo upitno da li uopšte je pametno nastaviti sa snimanjima ili ne, i izbacili ovaj prvi olimpijski paket sa našim vaterpolistom Dušanom Mandićem, koji je igrom slučaja bio u zemlji i mogao da snimi za nas ove kampanje. Tako da se naš san od Tokija 2020. pretvorio u realnost koronavirusa 2020. i ovaj, doveo do toga da shvatamo da su olimpijske igre odložene. Mi smo jedno vreme čak bili imali nadu da će se igre ipak održati sa nekim vrlo možda ograničenim mogućnostima i manjeg obima, ali na kraju, ipak kao što svi znamo, one su bile odložene. I šta se onda desilo? Nismo krenuli da paničimo, ali smo bili dosta zabrinuti, jer ovaj, svi koji su, koji se bave marketingom znaju da moramo da komitujemo određene budžete ka medijima, da pojedine kampanje planiramo pre date godine na čemu će se bazirati i celokupnu komunikaciju, i onda negde u martu shvatimo da mi uopšte ne znamo da li možemo s tim da idemo dalje ili ne, da li se treba iz početka da menjamo ili samo da prilagodimo i koji će nam dalje pravac biti. Srećom, zahvaljujući partnerima iz agencije, iz Olimpijskog komiteta, rodile su se neke nove ideje, prebacili smo se više na CSR i image aktivnosti i juče smo pustili prvi video, danas je na televiziji, od juče na svim digital kanalima, naš način kako da podsjetimo sve da olimpijske igre će doći, ali da one nisu najvažnije i da postoje one pobede koje su važnije od svih onih sportskih, a to su životne. I ovo je neka naša zahvalnost svih herojima ove krize, pogotovo kod nas u Srbiji, ako tako gledamo, a to su prvenstveno da svi ovi doktori, medicinske sestre i zdravstveni radnici, ali za nas su to i svi drugi, bake i deke koje sede kućama, ovaj, mi roditelji koji moramo da školujemo decu od kuća i ovaj, svi drugi koji se osjećaju pogođenim. Tako da bi ja sad iskoristila 60 sekundi vašeg vremena i podelila ovaj video.
Nadam se da vam se dopada. Aleksandra, da ja nastavim ovako spontano da pričam ili ovaj, ćeš me navoditi u kom pravcu da nastavim dalje? Evo, tu sam, jel me čuješ? Čujem. Hvala Milena puno. Kaži nam samo iz perspektive jedne velike kompanije kao što je Vojvođanska banka, iz sistema gde su potrebna još neka dodatna odobrenja, saradnja sa OKS-om, kako ste se ovako brzo snašli da rešite ovu situaciju? Jer cijela komunikacija je sad pouzdano znam, ali je komunikacija za cijelu godinu bila planirana i naslonjena na olimpijske igre, na put u Tokio, a onda preko noći bez ikakve najave stigao virus, u stvari kako god da smo shvatali da li će biti, u koje razmere će biti. Koliko vam je bilo teško da se snađete u toj situaciji i da brzo odreagujete kao bank? Da, pa sad ako ćemo samo o olimpijskoj komunikaciji, mislim nije nam bilo ok, da, znali smo da postoji mogućnost da se odloži ili otkaže, za nas bolja opcija se desila, to je da su odložene, tako da mi faktički sad imamo jedan duži period da budemo u mogućnosti da komuniciramo olimpijsku godinu sve vreme ka klijentima, ali ne samo ka klijentima, već i u internoj komunikaciji koja nam je sada apsolutno u fokusu zbog svega. A s druge strane, mi nismo odustali od ove olimpijske komunikacije, samo je prilagođavamo datim okolnostima. Smatramo da više nego ikada je sada olimpijski duh važan da se primeni u svim segmentima društva i da taj neki vedri duh optimizam i nešto što smo mi u saradnji sa DNM osmislili olimpizam, kao motivizam, olimpizam, je važno da nastavimo da komuniciramo i zato smo se opredelili za ovaj video. Jeste da mi uvijek moramo da imamo različite nivoje odobrenja za sve što radimo, ali stvarno tu imamo sreće da i menadžment i kolege u centrali brzo reaguju, puni su razumevanja i daju nam punu slobodu, tako da imamo sreće s te strane. Držimo palčeve da sve bude u redu do olimpijskih igara, malo će put biti duži, ali stići ćemo svakako. Hvala puno Milana na tvom izlaganju. Mi sada, nije bilo pitanja u Q&A i kroz chat. Idemo na našeg sljedećeg govornika, to je Nemanja Čedomirović, co-founder Grow IT kompanije. Nemanja će nam pričati kako je to kada biznis krene da cveta, poslovi rastu, nižu svoje uspesi, a onda neplanirano stiže vanredno stanje i virus. I u prvom trenutku cijela jedna vertikala firme kreće da tone, grubo da kažem, a Nemanja će nam ispričati sve detalje. Nemanja, dobrodošao, pozdrav. Hvala, pozdrav svima. Tako je, pričat ćemo o brodu koji tone ili koji je jedan deo malo potonuo, ali nije ceo. Nije ceo, a izvući ćemo se, evo, sva sreća, pa od danas više nema vanrednog stanja, pa će biti novi izazov i pred nama. Izvoli, Nemanja, slušamo te. Hvala. Evo je prezentacija. Ok, zdravo ljudi, vidim da vas ima skoro 90, jako lepa brojka, znači da ste, nadam se, u svojim kućama bezbedni i uživate u ovim failovima, da ne kažem zajebima, šta se sve desilo od kad je nastupila korona. Moje ime je Nemanja Čedomirović, dolazim ispred kompanije Grow IT i danas ću sa vama podijeliti nekoliko stvari koje su se desile, nekoliko fuck-upa koje je pandemija izazvala
to možemo da diskutujemo kasnije. Ko smo mi, koje je Grow IT i šta mi zapravo radimo? Posljednjih 8 godina smo u IT industriji, uglavnom kreiramo ili ko-kreiramo IT organizacije. Najveće od njih je svakako PHP Srbija kao najveće programersko udruženje kod nas, zatim Agile Coaching Srbija, e-commerce asocijacija Srbije kao jedna od najskorašnjih i još par manjih. Grow IT je tu posljednje 3 godine kao jedna kišobrana organizacija koja okuplja sve ove organizacije ispod koje sam pomenuo i pomaže na razne načine. Tri glavna stuba Grow IT-a, odnosno tri glavna pilara koja su glavna kao izvori prihoda, su pod broj 1 Agile pilar, gde pomažemo kompanijama da budu agilnije i postanu agilnije ili postanu agilne, što god sad to jel te značilo za svaku od kompanija, svako danas ima svoje vidjenje šta agilno za nju znači. Zatim drugi pilar, events, odnosno događaj, kao events pilar, organizacija događaja. I treći pilar je zapravo development, gde je to zapravo ćerka firme sa jednom firmom koju radimo zajedno. Ima nas 15-ak trenutno, to je 15, ne 15-ak, okupljeni oko ova tri pilara. Hoću da vam ispričam, hoću da podvučem i ovu jednu stvar koja je jako bitna, da kažem, za nas. Pokušavam jako da negujem transparentnost. Mislim da to ide u dobrom pravcu. Šta to znači? To znači da u okviru Grow IT-a svi apsolutno sve znaju kada su u pitanju i dobre i loše stvari. Od toga da svako zna svačiju platu, da svako zna sve prihode, rashode, sve nekad kredite, zaduženja i tako dalje, nekako smatram da transparentnost samo donosi pozitivne stvari i to je nešto što ja poprilično propovedam i smatram da pre svega možda IT kompanije, da je to jedan od načina kako bi trebalo da funkcionišu. I da transparentnost sa sobom nosi mnogo, mnogo izazova, ali i mnogo pozitivnih stvari. I šta smo mi sve to radili u posljednjih par meseci pre nego što je nastupila korona? Kako pomenuh, imamo ta tri pilara i gomilu nekih organizacija koje vodimo. Eto, za posljednjih 8 godina sve skupa, koliko je to dobro, toliko i loše, nismo nikad prodavali, da kažem, direktno ni jednu našu uslugu. Sve što radimo dolazi na preporuku, što je potvrda da radimo nešto super, ali već polako se kristališe da bi trebalo da imamo i neku strategiju kako jel te prodajemo naše usluge mimo preporuka. I otud je došla ideja da u negde novembru prošle godine krenemo da razmišljamo o vizualnom identitetu i šta sve to želimo da komuniciramo i da zapravo napravimo jedan naš centralni website koji komunicira sve te stvari, jer do danas mi nemamo website, radimo sa popriličnim, što imamo neki landing, ali nemamo celokupnu jednu platformu, iako radimo sa ogromnim velikim klijentima. I onda mi ulazimo u celu problematiku koju verovatno većina vas zna, to je jedan pitch, drugi pitch, treći pitch, ko će da radi ceo vizualni identitet, dolazimo, jel te, do nekog rešenja koje se nama dopada, sa idejom da u januari, februaru krene development svih tih dogovorenih stvari, kako bismo negde u aprilu komunicirali i prebacili svu našu komunikaciju na tu neku novu priču. To je bio, da kažem, prvi projekat koji smo započeli pre korone. Što se tiče agilnog pilara kao glavnog izvora prihoda i nešto u čemu smo najbolji kada je u pitanju Grow IT od svih pomenutih pilara, poslednjih par godina dobija onako jako velike klijenti i uradili smo neke sjajne stvari. Nekoliko velikih kompanija smo bukvalno na opačke izokrenuli njihove interne procese i zapravo ih agilizovali i zapravo mogu ono da kažem sa velikim ponosom da su to sada agilne kompanije. Nema ih puno, ali eto, to je jedan od case-eva koje volim da pomenem. I negde plan agilnog pilara je bio da do kraja ove godine, 2020. naraste duplo, odnosno da se skalira duplo po broju ljudi, da mi krenemo da kreiramo nove ljude, to jest da obučavamo i pravimo nove ljude kako bi oni nastavili da rade na projektima koji su u pipeline. Jedan od tih projekata je jedan veliki pitch na kojem se radi u poslednjih 6 meseci, koji je trebao da krene pa već u aprilu, gde smo mi maltene taj projekat i dobili, i onda nastupa korona. I
Treća stvar što se tiče eventova, nama godišnja konferencija je kraj maja svake godine, PHP Srbija konferencija, koja posljednjih sedam godina, prošle preko 3000 ljudi, od toga posljednje dve godine 70% delegata su inostrani delegati. Onako veliki tech događaj gde je ova slika zapravo sa otvaranja sa prošlogodišnje konferencije, gde je video otvaranja završio sasvim slučajno na Redditu i imao milion impresija. Tako da onako vrlo, vrlo, vrlo lepe stvari. Pored te konferencije otvorilo se nekoliko interesantnih stvari, pa smo bili dogovorili dve eksterne konferencije, da radimo sa dva klijenta za njihove interne potrebe, da okupe interno ljude iz različitih delova sveta i da u Beogradu 300 njih dođe i sluša razna predavanja. To je ceo event pilar planirao da uradi, da kažem, u aprilu i maju. I treći taj pilar koji pominjem, development i razvoj, tu smo za 6 meseci, koliko postoji, da kažem, taj treći pilar, uspeli da postavimo stvari na svoje noge, da to postane profitabilno, da imamo projekte u pipeline-u i da to funkcioniše sasvim lepo. I sad kad sve ovo čujemo, onako dosta stvari je planirano, dosta stvari realizovano i tek dolaze nove stvari, mi smo uspjeli da u januaru mesecu, nakon 3 godine, rekao bih samo 3 godine pravnog postojanja Grow IT-a, dođemo do profitabilnog momenta. Dakle, vratili sve investicije, uložene početne, vratili kredite, dugovanje, sve što smo imali i u januaru kreće profitabilni moment, gde mi sad već krećemo da razmišljamo o tome, ok, u kom pravcu šta bi mogli da skaliramo, pa počinjemo da razmišljamo, ok, možemo da skaliramo sad i ove eventove koje smo počeli, možemo agilno svakako, pa mogli bi dodatno da neke grane otvorimo što se tiče razvoja. Onako, vrlo, vrlo lep jedan osjećaj gde plodovi rada naše dugogodišnje dobijaju neku formu i počinjemo da razmišljamo o tome, ok, super, aj sad da razmišljamo o bonusima, da razmišljamo o, ne znam, dodatnoj edukaciji naših ljudi i tako dalje. Sve neke jel te lepe stvari, ni u naznaci da nešto može da krene po zlu. Ali naravno, kako to obično biva, obično i dođe to nešto što krene po zlu. Nama se desila korona. I desila se onako za neke stvari poprilično jako, da toliko da su neke stvari zapravo suštinski failovale, bez nekih naznaka da mogu da se oporave, pa je onako poprilično fuck up zapravo to bio. Šta smo mi jedino mogli da radimo u tom trenutku? Mogli smo da gledamo kako se požar, jel te, razbuktava i rasplamsava, a mi ne možemo skoro pa apsolutno ništa da uradimo da se neke stvari spasu ili da budu drugačije. I šta se sve tu krenulo po zlu? Krenulo je onako domino efekat, jedna za drugom stvari. Prva, koja je verovatno najočiglednija, taj event spilar malte ne izgore totalno u požaru, kod nas je taj požar bila korona, gde se zapravo zatvaraju svi veći javni skupovi, gde mi prethodnih 9 meseci, nam treba 6 do 9 meseci da organizujemo PHP Srbija konferenciju, nama svi planovi padaju u vodu, zato što se nama konferencija trebala se desiti sada kraj maja, međutim još pre meseci i po dana je sve zatvoreno. A mi smo u tom trenutku bili na 50 i malo više od 50% prodatih karata od 700 ukupno i prodata sponzorstva većina. Dakle, malte ne spremna konferencija da se desi, mi moramo da je odložimo. Trenutno je odloženo za septembar, ali pitanje je šta će se i tada desiti. Sa druge strane, dve konferencije koje smo trebali da radimo eksterno za klijenta nisu odložene, potpuno su otkazane. Zato što su to interno, te kompanije su htjeli interno da dovedu ljude iz različitih delova sveta. Znači 300 njih, 300 karata, 300 vinarskih karata i kotizacija je prestalo da postoji, odnosno sve je otkazano i vraćeno nazad, zato što su te konferencije trebali se desiti 1. aprilu, 1. maju. Tako da maltene preko noći, bez naznaka da bi tako nešto moglo da se desi, nama event spilar prestaje da postoji kao takav i ostaje ta konferencija u septembru naša koja treba da se desi. Pored event pilara, kreću sa domini, jel te, da se ređaju. Pretpostavit ćete da onaj deo novog vizualnog identiteta je na pauzi do daljnjeg, dok se ne popne na neku listi prioriteta i pitanje da li će se popeti, sada su nam neke druge stvari primarnije
Sa treće strane, agilni pilar, taj veliki pitch koji je trebao da zauzme nekih 80% resursa naše kompanije do kraja ove i naredne godine, stopiran. Sada je fokus te kompanije nešto drugo, da imaju drugih problema, tako da im agilizacija u ovom trenutku nije bila prioritet. Tako da nama što se tiče agilnog pilara ostaje tu gde jeste, nema naznaka za daljem skaliranju, jer nam je još jedan klijent pored ovog velikog pitcha smanjio obim posla. Tako da od toga da pre mesec dana razmišljamo da imamo duplo više ljudi do kraja godine, mi ostajemo na istom broju ljudi, bar do daljnjeg, dok se neke stvari ne promene. A što se tiče development pilara, jedan od klijenata nam je banka, koja je potpuno obustavila razvoj novih stvari jer nisu u fokusu, a druga, da bude još crnje, druga kompanija je zapravo jedan startup koji je u domenu eventa ponovo, ali u domenu offline eventova, gde smo radili za njih jednu aplikaciju koja naravno je sada stopirana jer se ti eventovi neće desiti. Tako da smo baš onako izabrali zanimljive industrije koje će nam biti klijenti, prosto su te stvari se izdešavale. I šta smo mi mogli u tom trenutku da uradimo, to se dešava bukvalno u roku od manje od nedelje dana, ne ni mesec dana, mogli smo samo da gledamo, jel ti? Onda se mi okupljamo, jer pre nego što krenu ovaj politički čas, kako mi u Srbiji volimo da čuvamo dobra pića za posebne prilike, jel te, da nešto proslavimo. Ja sam tako čuvao ovaj drambuji, se tu našao i neki džek, gde smo okupili celu ekipu i kao, ok, ljudi, ajde da proslavimo sve ono što je moglo da se desi. I da tako nekako uđemo u ceo ovaj karantin, i tako se desilo. Gde prosto nismo imali mnogo šta da uradimo. Eventovi otkazani, tu smo probali da vidimo šta može online, šta ne može, to nije imalo smisla, tako da events potpuno ubijamo, deo developmenta staje, manji deo se muči sa naplatom trenutno, dok agilno nastavlja da živi i funkcioniše sa trenutnim klijentima, a za nove klijente čekamo, jel te, neke bolje dane. Ali na tom piću smo negde iskoristili smo taj moment i da protresemo sve stvari interno i neke interne procese i da probamo da vidimo kako da predupredimo sve stvari koje smo predvideli da će se desiti u naredna dva meseca od trenutka političkog časa, što je bila neka dobra refleksija da vidimo koje stvari radimo dobro ili ne. I tu samo onako poruka, ne treba žaliti za prolivenim mlekom, je li tako? Ono što smo mi uvidjeli na tom piću, da su nam interni procesi poprilično dobri, da mogu da izdrže, da kažem, remote rad, jer smo već i navikli da nekada radimo remote, samo smo pročistili, očistili, utegli neke sitnije stvari, ali tu sad dva meseca kasnije javljaju neke naučene stvari koje bih i da podelim sa vama kao neke naučene lekcije, šta za dalje. Sreće u nesreći je, da tako kažem, da smo mi imali na početku korone tri pilara u organizaciji, odnosno tri izvora prihoda. Pa bi prva lekcija bila, diverzifikujte odakle vam dolaze prihodi. Da smo mi ostali na events pilaru, kao prvom pilaru koji je, da kažem, napravio broj ti kao takav, mi bi danas tražili nove poslovi, stali CV-eve okolo. Međutim, mi smo imali tu sreću da smo krenuli sa agilnim pilarom i sa dev pilarom u nekom trenutku, tako da sada smo na dva pilara, a ne na tri, što se tiče izvora prihoda, što je prihvatljivo i što može da nama omogući da isti broj ljudi dalje ostane u grojiti i da nastavi da radi na projektima. Tako da prva stvar, diverzifikacija prihoda. Druga stvar, cash flow. Ono što se pokazalo, dosta biznisa u Srbiji koje viđam i koje čujem okolo, imali su pozitivan cash flow za 2 do 3 meseca. To se pokazalo kao apsolutno teškim za menadžovanje, tako da probajte da vaše startupe, vaše kompanije, pogotovo manje kompanije, da gledate da vaš cash flow bude 6+ meseci u pozitivi, inače nastupa problem. Treća stvar, treća lekcija koja je nam onako iskristalisala se poprilično, to je da vam interni procesi budu nevjerovatno jaki. Dakle, ne pričam o opterećivanju kompanije o internim procesima, ali pričam o nekim najbazičnim procesima koji moraju da budu in place. I četvrta lekcija,
sve, svako može sve ako dovoljno želi, tako da ta priča kroz funkcionalnost da ne pije vodu, potvrđujem da pije, zato što smo eto, ljude koji su radili na eventu i bili full time angažovani na event, switchovali na neke druge stvari, ali su ti ljudi dovoljno želeli da se bave tim stvarima da bi danas imali neke, neke drugačije odgovornosti i posle. Toliko s moje strane, nadam se da nisam probio previše termin, nadam se da ste naučili neke, neke stvari iz ove priče i da su vam čak i zabavni bili neki failovi, koliko god mene boleli. Hvala puno, Nemanja. Aleksandra? Hvala, hvala puno. Nisi probio termin, nemoj da brineš, mi bismo ti signalizirali već. Samo bismo te ugasili. Šalim si. Imamo dva pitanja. Prvo pitanje je kako vidiš sudbinu velikih konferencija u novoj normali? Konferencije su, interesantna mi je tema, zato što su to negde moja pasija, a nije mi glavni izvor prihoda. Mislim da će se desiti neke pozitivne stvari u Srbiji, zato što, sad, koliko god to bilo škakljivo i kontroverzno, dosta šustera, ja volim da kažem, se pojavilo u poslednjih par godina i organizuje događaje štapom i kanapom, samo da bi uzeli neke pare, toga više neće biti. Ostaće kvalitet i ostaće, isplivaće kvalitet i isplivaće one ekipe koje zapravo brinu o svojim delegatima i brinu o svojim partnerima i brinu o tome da isporuče celokupan doživljaj krajnjem korisniku, a sve ekipe koje su htjele da imaju brzu zaradu preko noći, mislim da će na te ekipe poprilično da utiče ovaj period. Sa neke druge strane, i te kako će uticati na sve nas, jer će se sad svi događaji zbutati na kraj godine i svi će deliti i delegate i partnere, tako da će kvantitet biti manji, a nadam se da će kvalitet da dođe pre toga. Da, pa mislim ono što je sad svakako teško je da predvidimo kada će biti moguće okupljanja većeg broja ljudi, tako da možda će i biti neki drugačiji formati. Sigurno će biti, morat će organizatori će morati da krenu da razmišljaju out of the box. Ja samo pozovem par ekipa, par predavača i sponzora i kao nešto pričamo, toga više neće biti. Da, da. Mora se razmišljati mnogo nekonvencionalnije. Ok, hvala. A drugo pitanje je kada očekuješ navalu klijenata za agilizaciju? Da li misliš da su naučili nešto iz krize ili će jedna dobra kriza da propadne? Na sreću ili na žalost, ova pandemija će da utiče na povećanje broja agilnih klijenata, bar kada smo mi u pitanju, zato što mislim da su sada konačno, pre svega korporacije koje su nam i negde i glavni klijenti, radimo i sa bankama, i healthcare industrijom, i sa telco operaterima, i svima je na prvu bilo, nemoj ti meni taj online, daj da se mi vidimo i da tu nešto uradimo, iako smo mi, pričavali taj online rad i mnogo ranije i da omogući ljudima work from home, bez obzira na pandemiju ili ne, mislim da će pod broj 1 to korporacije sad implementirati kao defaultno stanje i da će biti to normalno raditi od kuće, pod broj 1. Pod broj 2 može sada sve online u smislu i plaćanje, i papirologija, i birokratija, tako da će i te stvari, da će sve te stvari uticati u glavama kompanija. Ok, desilo nam se ovako nešto veliko, ne smemo da dozvolimo da nam se ponovo desi ista situacija. Šta treba da uradimo da bi predupredili te stvari? Jedna od tih stvari je agilizacija njihovog deli biznisa. Tako da mislim da će pozitivno uticati i to vidim sve više kroz top management ljude koji su osvestili makar kod sebe i u svojim glavama da ako top to bottom ne dođe promena, neće se desiti. Tako, koliko god mi želeli da timovi dole donesu promenu, ako neko gore to ne čuje, promena se ne desi. Tako da mislim da je sada ovaj period doneo u glavama top menadžera neku ideju da ako se ne agilizuju, imaće ozbiljne probleme. Tako da mislim da će klijenti krenuti kroz mesec i manje da dolaze sve više. Tako da, bring it on. Hvala ti, Nemanja, puno. Nadam se da si ti uživao kao i mi dok smo te slušali, a ti dok si izlagao. Ja ti želim sve najbolje i da se iščupate iz ovoga i da nastavite da radite super stvari koje ste i do sad. Hvala. Naš sledeći, poslednji govornik je Dejan Ranđić, generalni direktor DNA Communications agencije i ICT Hub-a.
na večerašnjem Fuck Upu. Dejan će nam, ćao deki, Dejan će nam pričati njegovu priču o tome kako je u krizu ušao vezanih ruku sa teretom na leđima. Ok. Hvala pre svega vama koji ste organizovali, hvala prethodnim govornicima, jer ono što je moje zadovoljstvo to je da ljudi nisu pobegli, odnosno koliko mogu da vidim. Prva stvar, da li se ja čujem, zato što vidim da je zamrznut screen. Da li me čujete? Čuješ se, dobro je. Super, super, hvala. Ono što je važno, ljudi nisu otišli, što znači, što je samo potvrda da su i Milena i Nemanja ispričali super priče. Evo, ja šerujem screen. Samo sekund. Ok. Dakle, kao što je Aleksandra rekla, moj fuck up koji ću predstaviti, on je zapravo počeo pre nekoliko godina, samo je kulminirao i pokazao se sada tokom ove krize. I ja sam odabrao ovo da prezentujem, ne zato što nismo u DNA Communications imali neke druge fuck upove, ali ovaj fuck up je na mene ostavio veliki, vidjet ćete o čemu se radi, veliki utisak, zato što je u pitanju nešto što savjetujem drugim ljudima jako često da ne rade, a ja sam upravo tu grešku napravio. Pa ajde da krenemo. Dakle, ja sam Dejan Ranđić, direktor sam DNA Communicationsa i dobro prolazimo kroz ovu krizu, dobro smo se remontovali, sve je to funkcionisalo dobro, što ne znači da nismo imali i neki drugi priča za fuck up, ali ovdje želim da kažem da sam 20 godina preduzetnik. Nažalost ili na sreću, nikada nisam radio u nekom drugom sistemu, sem u svom, i ovih 20 godina pokušavam praktično da što pametnije vodim svoju firmu i zajedno sa partnerima neke druge firme i da praktično primenimo sve neke prakse i da naučimo iz nekakvih iskustava. Kasnije ćete vidjeti zašto pominjem. Imali smo krizu 2008. 2009. kada smo svi trebali, koji smo tada poslovali i koji poslujemo danas, kada smo iz tog vremena trebali da povučemo neke iskustva, a po meni jedno od osnovnih iskustava kada se bavite biznisom to je da dozvolite sebi fleksibilnost u poslovanju, da možete da povlačite nekakve poteze koje zahteva poslovanje, koje zahteva kriza. I sad, o čemu se radi? Back to 2018, dakle, firma koja tada imala nekih 30-ak i kusur ljudi, prerasla je prostor u kojem smo proveli nekih 5-6 godina i došlo je bilo vreme da pronađemo neki novi prostor, da se širimo i tako dalje i tako dalje, i sa druge strane u skladu sa poslovanjem da priuštimo sebi i nekakav lepši prostor i tako dalje. Bili smo u jednom super poslovnom prostoru koji je bio u nekoj zgradi na Vračaru, kojim smo bili zadovoljni, ali bio je cilj kao ajmo da idemo na nešto novo. I onda tu se postavilo pitanje kada gledate gde da se preselite i tako dalje, postavilo se jedno od ključnih pitanja koje svako postavi, to je da li da uđemo u skup trošak na mesečnom nivou ili kako se to stručno kaže, skupe visoke operativne troškove, ili da operativni troškovi budu nešto manji i da uđemo u investiciju. I ovo što vidite na ekranu, to je zaista real case. Znači, ovo je nešto što sam našao pripremajući se za ovu priču, znači, odnosno šta ova kalkulacija pokazuje, da li da odem u neki poslovni prostor koji je ready da nas primi bez ikakve investicije i da plaćamo rentu od, na primjer, nekih 6.000 evra mesečno, ili da plaćamo nižu rentu, ali da investiramo nekih 50.000 evra u prostor i da na taj način dobijemo baš ono što hoćemo, ali između ostalog, da nam se to i isplati. I onda ta kalkulacija rekla, na period do 4 godine mi smo dobri. Ajde da investiramo 50.000 eura u neki prostor koji kada ulazimo u njega, on nije možda baš takav kakav hoćemo, ali ajde da stvorimo ono što mi želimo. Naravno, tih 50.000 evra je bilo malo više od 50.000 evra, kako to uvek biva, tako da ova kalkulacija je bila još nešto nepovoljnija, ali ajde da kažem da je ovako. Znači, i tu smo se opredelili za tu politiku kao ajde da stvorimo nešto naše. I zaista preselili smo se u super prostor, kuća na Dedinju, imamo ogromnu baštu,
Sve smo prilagodili da naših 40 ljudi radi u tom prostoru na neki savršen način, da imamo prostora za još neki 10 ljudi, pa u tom nekom, ajde kažemo, samo zadovoljstvo, čak smo i neki mali video napravili da smo se zezali na tu temu. I jasno vam je šta smo time hteli da pokažemo. Živimo i radimo u kući na deljenju, super nam je i zaista tako i jeste. I šta se dešava? Mart 2020. Korona, nešto što svi znate šta se dešavalo u prethodnih dva meseca. Mi izlazimo iz prostora, počinjemo remote rad i tako dalje, međutim, troškovi se gomilaju, ono što je ajde kažemo, osnovni postulat u krizi, to je svakog biznisa, to je pokušaj da optimizuješ troškove, da smanjiš šta i tako dalje, i kreće tada praktično u razgovoru sa nekim prijateljima, kolegama, partnerima koji takođe imaju isti problem, vidimo da se svuda na tržištu dešava nešto što je praktično ustupci zakupodavaca prema zakupcima da bi se svi zajedno prošli kroz tu krizu nekako jednostavnije i, tako da kažem, bezbolnije. I znači, tu i ja odlazim kod našeg zakupodavca da pričam o manjim troškovima. Šta dobijam? Bukvalno ovo. Znači, ovo je bio komentar od citat koji sam dobio. Nisam imao izbora i sada dolazimo na to zašto je to fuck up. Ovo je fuck up zato što, zašto ja nisam imao izbora? Zašto sam morao da prihvatim ovaj argument nisam ti ja vojska spasa? Zato što sam natovario svoju poziciju tom investicijom. Ja sada, kad kažem ja, izvinjavam se, mislim na DNA, vrlo diskutabilno da li mi možemo danas da izađemo iz prostora, zato što nisu prošle one 4 godine da nam se investicija isplati. Da smo ušli u nekakav prostor u koji nismo investirali. Možda bi nas ova kriza naučila, kažemo, pa remote super funkcioniše. Nama ne treba office space za 40 ljudi ili za 50 ljudi, nego nam treba office space za 20 ljudi, a stalno ćemo raditi rotacije za remote. Ne kaže da bi do toga došlo, ali to bi bila mogućnost. Ta mogućnost sada ne postoji. Možda će ova kriza trajati u nekakvom drugom, trećem talasu, ne daj Bože, još nekoliko meseci. Mi bi uštedili desetine hiljada evra da smo otkazali prostor nakon ovakvog komentara, nakon našeg zakupodavca. Ali ja nisam imao izbora na tako nešto zato što sam 2 godine pre ovoga doneo odluku da umesto da rentiram, da investiram i na taj način sam sebi stavio kamen na leđa ili još možda bolje rečeno vezao ruke da ne mogu da vučem poteze koje mi situacija nalaže, nego me je uslovljavala ta neka, ajde tako da kažem, prošlost odnosno taj potez od pre 2 godine. Šta sam naučio? Nisam naučio ništa novo, nego sam naučio da sam pogrešio, zato što ono što sam trebao iz ovoga da naučim, naučio sam pre toga, ali nisam primenio. To je u biznisu, naročito kada je u pitanju nekako mali biznis, koji, kao što je firma koju ja vodim, jer mi smo mala firma, od, kao što sam rekao, od 30 i nekoliko ljudi, najvažnija je fleksibilnost. I to je najvažniji luksuz je ako investirate u procese, investirate u ljude, a ne u nekretnine, ne u mašine, ne u neke stvari koje nećete moći da povučete. Šta bih uradio danas drugačije? Danas bi, kada bi mogao da se vratim tih, ne znam ja, 2 godine unazad, svakako ne bi vezao ruke sebi i DNA-u na ovaj način. Šta je moj savjet za vas? To je, kao što sam već jednom rekao,
sve što možete da rentirate, rentirajte, što, sve što manje možete da investirate, manje investirajte, sem investicije u procese, u ljude, u ono što možete, ako smem tako da kažem, da ponesete zajedno sa sobom, na, ako treba sutra da dignete sidro i da, da sutra krenete. Mi smo tu praksu primenili. U našoj firmi se i rentiraju štampači, rentiramo IT opremu, servere, kompjutere, softver rentiramo, sve rentiramo, ali smo ovde napravili, napravili tu grešku. I ta greška, neću reći da nam se koštala opasnosti za poslovanje, ali mislim da tih nekih možda i par desetina hiljada evra smo mogli da u ovoj krizi potrošimo na nekakav mnogo bolji način nego, nego što će biti da onaj Mr. Burns dobio zadovoljenje nakon što je rekao nisam ti ja vojska spasa. Tako da, to je moj fail, to je fail DNA Communicationsa. Savet vama još jedan put, nemojte dozvoliti da vam se uskrati taj luksus fleksibilnosti kada vodite firmu i to će vam se isplatiti naročito kada dođe neka kriza, a vidimo iz prakse da krize periodično dolaze. To je od mene, stopiram šerovanje. Aleksandra? Da čujemo. Mislim čuješ da sam, me, a me ne vidiš. Mislim da sam bio u tajmingu. Jesi, jesi, odličan si. Dobro, da li da neka pitanja za mene? Ima pitanje šta se desilo sa paunovima. Šta se desilo sa paunovima? Paunova ima sada više nego što je bilo kada smo ušli, kada smo ušli u ovu divnu kuću. Zatekli smo 5 paunova, sada ih ima, ja mislim, 8 ili 9, množe se. Prvo je bilo simpatično, a sada je kao da smo u zoološkom vrtu, jer ljudi najčešće ne znaju. Paunovi se čuju kao majmuni, znači na taj način se oglašavaju, tako da kao da ste u zoološkom vrtu sa majmunom, ali valjda smo se i navikli na to. I bilo bi super da imamo ovu opciju kao na Zoomu, da možemo da ih mutujemo. I još jedan komentar je bio da, da se jedan od gledalaca zahvalio tebi na, na iskrenoj priči Fuck Up. Dobro, hvala. Hvala gledaocu, priča je iskrena i ono što mi je bio cilj to je da podelim taj nade, u nadi da je dobar broj slušalaca zapravo dolazi iz te neke sfere koji možda u ovom trenutku osnivaju svoju firmu ili imaju svoju firmu ili će osnivati. U nekom budućem periodu fleksibilnost je must, znači to je najvažnija stvar koju morate da imate, zato što upravo neka agilnost o kojoj pričao Nemanja, to je da ona podrazumeva slobodu, da ako treba u rovove, u rovove, ako treba levo, levo, a ako imate vezane ruke ili kamen na leđima, neke kamenove moramo da nosimo anyway, ali ne moramo da nosimo ono što to nema. Samo bi te zadržala još koji minut, pošto imamo još 2 pitanja. Da li će biti nastavak dinastije? Nastavak dinastije, to ne znam. Ne znam. Biće neki nastavak će biti sada, da li je ovakav kao što smo karikirali baš u originalnu dinastiju ili nešto drugo, ne znam, ali uznam se u naš kreativni sektor da će izaći sa nečim sličnim. Ja verujem u to. A Gordana Buhač je postavila pitanje kako se ostaje normalan posle svega ovoga? Pa, možda mi nismo normalni već. Možda smo mi nenormalni bili kada smo ušli u ovo, a ako mogu da možda preformulišem Gordanino pitanje kako ostati nekakav optimista i gledati optimistično i ne posustati u narednom periodu, to je imati plan koji ćete postaviti kao stvari pre svega sebi, ali još važnije svom timu. Imati dobar tim, imati ljude kojima je zadovoljstvo da rade sa vama i na kraju sa kojima je zadovoljstvo raditi. Hvala, Dene. Evo, to je to, optimizam. To je tako to. Je. Nego šta. Okay, hvala puno. Hvala publici. Ćao, pozdravljam vas. Pozdrav.
Ja bih se zahvalila svima koji ste bili sa nama. Skoro svi su ostali od početka do kraja. Iskreno se nadam da se sljedeći put vidimo uživo, kako ste i navikli, iako mislim da je ovaj format odličan, ali ja se radujem da se vidimo i u našoj bašti, u DNA-u i u ICT Hubu, jer nam je tako najprijatnije. Ja bih sad voljela da smo ovdje zajedno, da mogu da vas pozovem na druženje, piće i muziku, ali preporučujem vam da se poslužite u svojim domovima. Također bih iskoristila priliku da se zahvalim našim sponzorima i partnerima koji su nas podržavali na svim događajima koje smo uživo organizovali. Oni ovom prilikom podržavaju nas u stvari više od dve godine. To su kompanija Pernod Ricard sa brendom Absolut Vodka, Kaš Pivara, Gvint Pivara, Komuna Vinarija, Integral Technic i Zoom Media, kao i našim medijskim partnerima, redakciji Blica, Netokracije i Biz Life-a. Također hvala kolegama iz ICT Hub-a i kolegama iz DNA-a što smo ovo ovako lepo organizovali. Jeleni iz Hub-a koja je u senci i nismo imali priliku da je vidimo večeras, ali je tu i omogućila je da sve tehnički super funkcioniše. Uživajte u ostatku večera i ovim danima koji su pred nama. Nadam se da ste svašta nešto lepo naučili i čuli. Hvala govornicima još jednom. Puno vas pozdravljam i nadam se da se vidimo uskoro.